Ono što ga čini posebnim definitivno je mogućnost da deca ispolje svoju kreativnost i da primene znanje u rešavanju problema. Mislim da je to ono što nedostaje u našem formalnom obrazovanju. Ono uče svašta nešto i to zapamte i znaju da reprodukuju, ali ne znaju kako da primene. I ovo je upravo takva situacija gde oni primenjuju svo svoje znanje. Impresionirala me kreativnost dece zaista i to kako se sete nečega čega ni mi ne možemo da se setimo, a mnogo više znamo od njih u toj oblasti, o toj oblasti. Rešenja jesu zaista zanimljiva. Iako, ako sad mi kao odrasli sve shvatamo to ozbiljno, verovatno mnogo od njih ne mogu zaista u praksi da se naprave i da funkcionišu ili možda nisu finansijski isplativa, ali ono što je najbitnije da u ovom uzrastu oni krenu da razmišljaju o tome, da znaju šta su glavni problemi i da otprilike krenu da razmišljaju o nekim rešenjima, jer kasnije sistem vrednosti i navike nemoguće, gotovo nemoguće promeniti. Po meni je najbitnije da oni shvate ovaj cilj 15 i značaj šuma, ali neka od tih rešenja, već sam primetila i moja grupa i neke druge grupe, već razmišljaju o tome kako eto, možda oni mogu nešto i da zarade od toga, ili evo jedna ekipa iz škole Nikola Tesla i kao je sad ćemo mi da budemo poznati, ne u smislu da se pojave na TV-u, nego da budu mladi naučnici koji će nešto da naprave. I meni je u stvari bilo zanimljivo što nisu hteli gotovi proizvod. Većina njih nije htela gotovi proizvod, nego su zaista od reciklažnog materijala, od nečega evo, što bi završilo u kanti za smeće, nekih malih baterija, motorčića, oni krenuli da sklapaju neku celinu.